težak i danas su padala stabla koja su oštetila automobile. Naša Sunčica je na terenu. Sunčice? Hoće da napravi onako od vašeg sina. Najviše posla za radnike Zelenila danas je bilo upravo ovde na Paliluli u ulici Osmana Đikića gde se mi trenutno nalazimo. Sa ove parcele dva stabla su pala i da kažemo teže oštetila 4 automobila. Takođe su i električne vodove, izvinite, ja sam se malo zapetljala, ovo granje ima ga zaista mnogo, nije sklonjeno sa ulice, sa ovog dela i teško se prolazi. Ovaj deo trotoara je, pa da kažemo, praktično zaokupljen ovim granjem. Dakle, apel na nadležne da to sklone. Ovde su i radnici na terenu, danas su ova dva stabla oštetila električne vodove i kablovske televizije. Kako saznajemo, u ovom trenutku svi stanari ovog dela grada ulici Osmana Đikića imaju električnu energiju, uskoro bi trebalo da dobiju i kablovsku televiziju. Kako saznajemo, u Zelenilu ova parcela nije u njihovom održavanju i zato sugrađani kojima su automobili oštetila stabla sa ove parcele najverovatnije neće dobiti odštetu. Iz Zelenila navode da kada stabla padnu sa parcela koje oni održavaju, da oni isplaćuju odštete sugrađanima, a te prijave sugrađani mogu uputiti na broj telefona 011 2650 683. Zelenila su nam takođe rekli da je apel za sve sugrađane da ukoliko je moguće automobile ne parkiraju ispod četinara i listopadnog drveća zbog snega koji je težak i koji ovih dana pravi velike probleme. Slađo?